Ja bih samo napomenuo još jednom da se nalazimo u letnjem periodu kada je intenzitet saobraćaja na autoputevima najveći. Da molim vozače da ne sede umorni u automobile, da koriste naša odmorišta, da prave pauze. Zaista smo puno investirali u autoputeve. Investirali smo puno i u bezbednost saobraćaja. Sada sprovodimo ovaj veliki projekat o kojem je koleginica više rekla, da proširimo 26 naplatnih stanica. Nama je kao tranzitnoj zemlji jako važno da saobraćaj se odvija bez prekida. Da ljudi koji prolaze nemaju nikakvih zadržavanja na naplatnim rampama i ja očekujem da ćemo za godinu i po dana postići to da Srbija praktično bude jedina zemlja, možda i u Evropi, na kojoj nemate nikakvih čekanja na naplatnim rampama. Kao što je pomenula, proširujemo Staru Pazovu, proširujemo Mali Požarevac od septembra, sve kritične deonice proširujemo u narednih 6 meseci. Naplatna stanica Bubanj Potok je bila, da tako kažem, tačka kude se saobraćaj poprilično gušio u prethodnim decenijama. To smo rešili u prethodne 2 godine. Tako da, molim ljude za malo strpljenja, molim ljude za oprez, dosta smo investirali, imamo povećenu frekvenciju saobraćaja na autoputevima u prvih 6 meseci od 15%. Nastavit ćemo da ulažemo i u autoputeve, ali i u bezbednost saobraćaja.